Dobar dan, ja sam Daniel Dujković, dolazim iz Beočina, to je opština pored Novog Sada. Imam 32 godine, bavim se fudbalom, živim u Švajcarskoj u Cirihu i radim u Cirihu. U Cirihu sam do skoro radio na aerodromu, sad vodim dve diskoteke kao menadžer i dalje sam aktivan fudbaler, samo nisam profesionalac. Pa razlog ulaska je za mene neko iskustvo novo. Zanima me, interesantno mi je, zanimljivi su ljudi, pa da vidim kako ću to da izdržim unutar. Slobodan sam, nisam u vezi i nisam oženjen. Imao sam brak koji je trajao 2 godine. Moj tip devojke je da je inteligentna. Devojke su sve lepe na svoj način, ali pretežno da je inteligentna. Ništa ne krijem, za sve sam spreman i to je to. Porodica od prošle nedelje zna da ulazim u elitu, tako da vidjet ćemo kako će oni to da iznesu sa mnom. Mislim da sam, da kažem, ajde, dosta emotivan, otvoren, druželjubiv, komunikativan. Imaju interesovanje za mene devojke. Ja ulazim u elitu da budem, znači, zanimljiv. Pola su bile zauzete, pola bile udate, pola su bile, trećina je bila slobodna. Nikad nisam rastavio neki brak, ne bi sebi to dozvolio, zato što je to za mene dno dna. Nadam se da neće biti seksa, ali ne bežim od toga. Poželeo bi sebi za ulazak u elitu da budem prirodan, da budem onakav kakav jesam i da što manje bude svađa, što više zajebancije, zbog čega i ulazim.